moje ime je Dragan Đakonović, a ovo pored mene je Nikola Majski. Ja sam crni pojas iz Rio Grapple kluba asocijacije, Nikola je ljubičasti pojas. U ovom DVD, odnosno u video materijalu koji snimamo, obrađivat ćemo zatvoreni gard. Po meni fundamentalna priča kad je u pitanju brazilska jiu-jitsu, znači zatvoreni gard i šta možemo da uradimo iz njega. Konkretno radit ćemo završnice, ovog puta bez kimona. U sledećem video materijalima ćemo to da proširimo na kimono i na druge naprednije opcije. Znači, zatvoreni gard je bazična pozicija u brazilskoj jiu-jitsu i izgleda ovako. Znači, kad se nađem na leđima, moje noge su oko Nikolinih kukova i otprilike ja sad u ovom momentu kontrolišem Nikoline kukove. Kada podignem svoje noge gore, znači onda sva težina je na njemu. Znači sad osjetim kompletnu težinu mojih kukova, kada spustim imam kontrolu kukova, tako da ću moći lakše se kreći. Međutim, šta se događa ovde? Jako je bitan kompletan kontakt, znači kao vezivanje nogu, tako i dođeš sa kolenima, sa njegovim telom, u ovom slučaju sa rebrima. To ćemo svakako obrađivati kad budemo uradili tehnike. Bitno što se zna da iz odavde mogu da napadam i mogu da se branim. Mogu da radim različite tranzicije, a mogu da radim takozvane swipove, odnosno okrete da bi došao u bolju poziciju. Kada je u pitanju jiu-jitsu i kada je pitanje MMA, radit ćemo principe iste, odnosno da možemo da obuhvatimo sve ono što je najbitnije, najbitniji basic i sve one detalje koje će pomoći kako mlađim koji tek počinju jiu-jitsu i kako ljudima već iskusnim sa detaljima kojima možda ćemo lakše olakšati završnice. Znači, u pitanju je zatvoreni gard, završnicu iz njega i mnogo novih detalja za sve one koji nisu videli, a za koji već imaju dovoljno iskustva, čisto da se podsjete ili da obnove malo znanje na neki drugačiji način. Respekt. Prva tehnika koju radimo je arm-bar, odnosno poluga na ruci zatvorene garda. Vrlo bazična, vrlo jednostavna, međutim tehnika koja zahteva ono što je najbitnije, rotaciju u karnici i ugao, koja kako bi napravila što bolju završnicu. Znači, gleda ovako. Kad se Nikoline ruke nađu na meni, ja hoću da napadam njegovu desnu ruku. Stavljam ruku tu, ova druga ruka će da ide ispod njegove, iz razloga da bi imao bolju kontrolu, da mi ne bi sklanjao ruku ako stavim od gore, i stavim ruku ispod lagano. Ono što im je cilj je da njegov lakat i njegovu ruku pomerim na sredinu mog tela. Zašto? Da bi ga izolovao, da bi izolovao ruku njegovog tela, da bi lakše mogao da je završi. Cela priča o završnicama u jiu-jitsu je da ako izvolim jedan njegov deo tela, u ovom slučaju ruku, pokušat ću sa svim snagom svog tela, kukova najviše naravno i srednjih dela, da vidim koliko mogu maksimalno da iskoristim svoju snagu da bi što više načinio štete, odnosno da bi mogao da završim njegovu ruku u ovom slučaju. Šta radim? Znači, ruke su tu. Zatvaram oba lakta, stavim nogu tight, znači tik uz njegovo rame, da bi osigurao ruka da stoji tu, a ova druga noga je vrlo laka i radim rotaciju i dođem ovdje. I bukvalno, kada napravim rotaciju, izbacujem ga iz baze i ovo je ugao koji mi treba. Znači, šta je bitno ovde? Kad sam uradio ovu rotaciju, znači, gledajte, moj desni kuk dodiruje njegovo desno koljeno. Ovde najviše početnici imaju problema. Znači, rotaciju u karnici, znači, ta motorika je najbitnija. Kad uradim to, sad vidite o čemu se radi. Znači, ovde dobijate celu priču. Čim moj desni kuk može da dodirne njegovom koljenu, odnosno kad ide u njegovom pravcu, to je ugao koji mi treba. Tad nikola ne može da vidi mene, ja vidim njegovo ugao. I šta se događa ovde kad sam u ovoj poziciji odavim? Koljeno mi dodiruje petu, sve sam zatvorio što treba. Druga ruka koja drži zglob, pustim je i lagano stavim ruku na njegovu glavu, guram i stavim na njegovo rame. U smislu, hoću da spustim još više dole, da ne ostane gore i da njegova glava ne može da ide ka meni. Zašto? Zato što ako gurnem, ako ne stavim ruku tu, ja krenem da prebacim nogu, glava ide ka meni i neću moći da prebacim glavu. Znači, šta radim? Nogu, pardon, ću uradim to, popravim dobro, zatvorim lakat i Nikola krene i tu gde mi je ruka da ispušim, tu će doći noga. Znači, noga dolazi tu, vrši veliki pritisak ovde i ovde. Ne ukruštam nikad noge iz razloga da bi imao mnogo, nikad ne ukruštam ovo, iz razloga da bi imao mnogo jači pritisak da Nikola ne može da ustane. Samo mogu da vratim drugu ruku ovde, palac ide ove gore i gledaj šta radim. Kad vršim pritisak tu, lagano idu kukovi gore i završena. Kad sklopim svoje koleno, što je najbitnije, Nikola probaj da izvuče šuku, ne može da izvuče ruku. Znači, mora biti skroz tight zapakovano. Ajmo još jednu. Evo, iz drugog ugla. Znači, ista priča. Tražim ruku, bez obzira na koji način će mi biti setup. U ovom slučaju ću uhvatim odavde i lagano ga privučim i uzem ruku tu.
osiguram ovde nogu i lagano se pomerim na stranu. Znači, rotacija u karlici, jako bitno. I šta se događa? Znači, telo mi ne može da bude krivo, ne mogu da padam. Kad uradim isto kao malo pre, osiguram lakat, gurnem, i gledaj kako mi telo, struktura tela, jako bitno da bude u položaju koji je snažan, koji je stabilan, i iz tog položaja lagano idem istu priču i završim arbar. Druga strana, još jednom, sa ove strane možemo da vidite. Znači, arbar, uhvatim ruku, ruka ide ispod, malo ga povučem, oslonim ruku ovdje. Čim sam stavio ova noga već krenula u svoju priču. Znači, ide oko njega, napravim ugao i šta radim da radim? Gurnem glavu, tu gde mi ruka dolazi noga i sad pritisak levog ide, dosta desna noga je najbitnija. Tek ova na glavi dobije svoju ulogu, pošto će ova glava radi glavnu priču, u slučaju desna noga izbacuje iz baze, ruka ide tu na pala, zatvaram sve i sad sam kukovi na gore idu i toga završavam. Arbar i zatvoreno vrata. Sledeća tehnika je alternativni arbar. Znači, događa se ista priča, pokušam da napadnem Nikolinu ruku, međutim Nikola ide gore, izlači ruku i da vidim šta se događa onda, da vidim kako mogu da radim rotaciju moje karlice u najbitniji deo i kako bi preusmerio svoje kretanje na drugu ruku i dobio završnicu. Ajde da vidimo. Ako krenem na arbar, znači tu sam, sad ću krenuti brže malo da radim, krenuo sam da radim tu, međutim Nikola odavde vadi ruku, tako je. Izašla je ruka. Ono što mi ostaje s njegova ruka, znači ovu ruku ne mogu napadnem i gledajte kako mi stoje kukovi. Znači kako treba da rotiram kukove ako mi ova ruka, ako njegova desna ruka u pitanju. Šta radim odavde? Oslonim se, stavim nogu na njegov kuk, on kreće gore svakako, zaustavim ga ovde i gledaj, moja rotacija je opet ista. Levi kuk na njegovom levom kolenu, kao malo pre kad smo radili rotaciju u karlici, i sad ova druga noga može da dođe ovde i dobijem istu priču odavde i lagano ga završi. Evo još jednu, može drugi ugao. Znači, te rotacije u karlici su zapravo najbitniji deo. Kad su u pitanju završnice zatvorenog arka, pogotovo arbar triangl. Znači, u čemu se radi? Krenem u arbar, idem da radim, međutim Nikola vadi ruku, ostajem tu. Tu sam, spuštam težinu koliko god mogu nogu i držim ovu ruku. Oslonim se, noga na kuk, Nikola ako krene gore, ali ja ga zaustavim tu. I šta je bitno, vidite kako rotiram karlicu. Bukvalno mi se moj kuk je na njegovom kolenu. I ova noga može bez problema dođe gore i lagano, kada ga spuštam dole, dobijem završnicu. Ugao. Treći. Krećem u arbar, međutim ruka ispada, tako dešava se, tu sam, tu ne ide. Pridržavam dobro, namestim se ovde, znači ako sam rotirao skroz, mi otišla kuk na drugu stranu i tad ovdje počnem ga nogom ako treba, zatvorim dobro i sad lagano, uopšte mi je problem da dignem kukove. Alternativni arbar je zatvorenog arta. Je napad na lakat, odnosno pomogla na laktu, isto iz zatvorenog garda. U ovom slučaju takođe koristimo kretanje, rotaciju kukova, na malo drugačiji način. O čemu se radi? Ajde da vidimo. Što ovdje treba da znamo? Kad se nađemo u zatvorenom gardu, ono što ja hoću da njegove ruke ne budu na mene, nego budu dole. Znači, to je moj cilj, dok je njegov cilj da ne suprotno. Znači, ja mogu da otklam njegove ruke na više načina, od dole, sa strane ili da trgneš. U pitanju je izbor vaš. Znači, jedan od tih načina je sledeći. Kad povučem malo, uradim ovo, Nikole ruke su dole. Na taj način su ruke već izolovane i postoji mogućnost da ih napadnem. Šta odavde radim? Odavde bukvalno ovo što radim. Kako je već ruka tu, da uđem jednom rukom. A međutim, događa se sledeća scena. Moje kolena su konektovane sa njegovim rebrima i to mi daje dobar moment da mogu da ga privučem ka sebi. Znači, ne moram da vučem glavu rukama da koristim, nego kad uđem ispod njega, vidim kako ga povlačim što više, tako je, gubi bazu. Ova ruka koju idem, znači, preslačim ruku kao da je plin, bukvalno i prebacujem ga na svoje rame. Čim prebacim ruku tu, automatski radim hip escape, sve vreme u dodiru s njegovim kukom, ova noga dolazi bukvalno ovde, idem da spojim što više sa njegovim ramenom, ova druga noga dolazi, isto spajam kolena kao malo pre u tehnikama, međutim u ovom slučaju vršim pritisak na njegov lakat i
pritisak mojih kolena na rame. Odavde se vrši bukvalno ovaj prostor koji napravim, vršim prirodnu polugu da bi ruka pukla u laktu. Znači tu sam mogu da stavim odavde, ja volim da stavim ovu varijantu za zatvorenim skroz i da uradimo polugu. Ajmo još jednom, druga strana, možemo s ove strane. Znači moje kretanje rotacije, kretanje iz garda ne sme da bude previše otvoreno, da ne izašao iz garda. Znači moram konstantno da imam kontakt sa njim. Znači to je cela priča. Znači kad mu otvorim ruke, kad se nalazi tu, povlačim ga i ruka ide ispod. Bukvalno navlačim ruku na svoje rame kao da plivam i dolazim ovde i sve vreme sam u kontaktu. Ova noga dolazi ovde i sad sam spojio sve što mogu. Znači ruka ide tu, na laktu i vršim pritisak. Idem još jednom, druga strana, s ove, treća strana. Znači iz ovog ugla, znači tu sam, uradim ovo, uđem ispod njega, povučem ga kolenima ka sebi, ruka već dolazi tu. Ako treba napravim otklon u smislu kukova i da ga budem ugurnem glavu, čim sam zavučen ovde ruka ne može da izaći, zato što je držim sa svojim glavom na ramenu, ova noga direktno dolazi ovde, pritiska rame i vršim pritisak iznad lakta. I tu se nalazi, znači nije na laktu nego malo iznad, to je tačka koju tražite, ona je ovde. Kad napravim malo veći pritisak sa nogama, onda je mnogo jača završnica. Poluga na laktu i zatvorenog garda. Tehnike koje radimo će biti drill, R-bar drill, jedan od najosnovnijih drillova. Drill koji će pokazati bukvalno kako se rotira kuko, kako rotiramo kukove i kako vodimo glavom svoje telo i koliko je zapravo uključeno kompletna srednji deo, kukovi i kompletan gornji deo prilikom kretanja da bi dobili bolji ugao za završnicu. Znači kad su u pitanju završnice u džiu-džici, znači moramo naći dobar i odgovarajući ugao. Hajdemo kako izgleda. Prvi R-bar drill izgleda ovako, kad su mu ruke tu, znači bukvalno se nalazimo ovde, moje ruke su ovde, ništa više ne radim sa rukama. Lagano krenu kao i malo pre, stavim nogu ovde i nađem se tu. I sad iz ove varijante polako krenem, otvorim i uradim ovo. Znači bukvalno se podignem ka gore, kao da ću uradim trbušnjak, dolazim u istu situaciju kao malo pre, struktura tela vrlo stabilna, da bi mogu da ga završim i u cilju vežbanja mojih kukova, rotacije, karnice, radim ovaj drill. Znači sve vreme ide ova varijanta. Tu sam, tu. Prva noga uvek ispod pazuha, a ova druga prati. Znači najbitnije ova noga ispod pazuha, a ova druga će da prati. Znači, bukvalno je to ono što tražim. Oslonim se tu, i uvijek dobro nađem odgovarajući ugao, da mu vidim uvo, a da nikoga ne vidi mene. R-bar drill broj 1. Sljedeći drill koji radimo je isto R-bar varijanta, međutim u ovom slučaju ne držim obe ruke, nego menjam klasičnu varijantu lakat zglob, sad jednako na drugu ruku. Ajde vidimo kako izgleda. Kada prođete prvi koji smo radili, ovo je malo naprednija varijanta, znači treba da radim promenu ruku u smislu da imam kontrolu ruku, a naravno i kontrola mojih zgloba, odnosno kretanja kukova, mora da bude adekvatna. O čemu se radi? Uhvatit ću ruku kao na početku, znači isto. Hvatam R-bar, tako što ću uhvatiti zglob i lakat. I krenem lagano, isto. Namestim se i ovo će biti početna pozicija, znači R-bar mi je tu i krenem lagano. Gle sad, zamenim ruke i dođem tu. Znači samo menjam, lakat povučem, zglob povučem i dolazim u situacije koje meni odgovaraju. Znači menjam ugao, tu, tu, tu. Zglob i lakat. Zglob i lakat. Sljedeći drill, treći po redu za R-bar, je ista priča s tim što ću moje ruke sada koristim ispod Nikolinih nogu. Razlog je to zato što sa tom kontrolom mogu da radim neke druge napade, a imat ću bolju kontrolu u smislu ako budem preusmeravao svoj
napad R-bar na nešto drugo, odnosno kad bi radio tranziciju. U svakom slučaju kontrola je odlična i pomoći će vam u rotaciji kukova. Ajde da vidimo kako izgleda. Ruke su mu isto tu i krećemo lagano. Znači u ovom slučaju isto što smo naučili, kolena su u konekciji sve vreme tu, povlačim ga ka sebi i sad dobijam ugao da mogu da stavim ruku ispod njegove butine i lagano krenem isto. Podignem se gore i vidi kako mi ruka stoji ovde. Zamenim, uđem ovde i dobijem drugu. Znači bukvalno zamenim i sad samo radim naizmenično, znači bukvalno menjam, držim nogu i menjam ruku na zglobu. Znači tu sam, nema potrebe da žurimo nigde, kako radite lagano, da osetite svaki detalj i da vam bude mnogo lakše da shvatite svaku tehniku. Znači tu sam i lagano dobijam ovu priču. Ista priča, noga pod pazduhom i noga na vratu. I dođem tu i odavde završam. Sledeća tehnika koju radimo, završnice zatvorenog garda, je takođe jedna od najčešćih, triangl. U ovom slučaju isto po R-bar opcijama moramo da nađemo dobar ugao da bi imali bolju završnicu. Triangl je vrlo česta i vrlo efikasna završnica, sad moramo naći odgovarajuće uglove, u zavisnosti od gabarita čoveka s kojim se borimo i olakšati sebi završnicu. Ajde vidimo kako izgleda na početku. Znači isto, Nikola je u mom zatvorenom gardu i odavde kreće. Znači moram jednu ruku imati ka sebi, ruku drugu imati u kontroli, u smislu da je izolujem da bi mogao da prebacim nogu preko njegovog vrata. Jedan od triangla izgleda ovako, kad ja pokupim njegove ruke iz bilo kog setapa, znači krećem lagano. Uvek volim da stavim nogu na kuk, zbog bolje kontrole. I zašto? I kada ovu ruku ubacim unutra, mogu da se popnem malo više, ako je protivnik višlji. I šta radim se? Ovu ruku držim u kontroli i prebacim ovamo ove ruku. Automatski ruka ide na podkolenicu, konekcija kolena i pete tu. Prebacim drugu nogu lagano i sad obe ruke idu na napravim dobar ugao, podignem kukove, spajam kolena, ovo je najbitniji detalj, tu već osjećam završnicu, dižem kukove i spuštam glavu. Još jednom, znači druga strana, nađem se ovde, bez žurbe, znači ruke su mi tu, nogu na kuk stavim za početak, posle ni ne morate, u zavisnosti kako navežbate, krenem lagano, znači ubacim ruku i popnem se na Nikolu. Znači ruke veće druge ne postoji, znači samo moja noga je tu, lagano preusmerim njegovo kretanje, ja već mogu da pakujem triangl, a za svaki slučaj spustim težinu, isto kao malo pre R-bar da ne može da ustane, zapakujem dobro i sad pravim, pošto imam ovde lufta, u zavisnosti od gabarita čoveka, pravim ugao, spajam kolena, čak ne mora biti full triangl, ali dovoljno da mogu da ga završim. Znači cijela priča kod triangla, kad radimo triangl, ako radimo ovako ok, imamo jedan odgovarajući prostor. Čim ja svoje kolena spajam, taj prostor se smanjuje za disanje. Znači, to je cijela priča kod boljeg završavanja triangla. Ajmo još jednom. Evo iz ovog ugla. Znači, šta se događa? Uzmem i lagano krenem da radim triangl. Kad mu gurnem ruku, znači već sam namestio sam tu, popnem se i namestim već ugao. Ista priča kao pre. Znači, moj kuk dodijeva njegovo desno koleno i to je ugao koji ja mogu da napravim ovde i spajam koleno ka kolenu. Nikola već ima pritisak. Ova ruka ga davi, kao što znamo, znači ide bukvalno preko njegove karotide. Moja druga noga pritiska drugu karotidu. Spajam sve što je s kolena da bi se zatvorilo sve, glava uče na dole i podižem kukove na gore. Evo imaš odavde, još odavde. Ovaj ugao, još jednom. Ovo je dobra kontrola, znači imam obe ruke i lagano krećem da radim. Znači tu sam, namestim se i sad polako krenem. Birajte nogu, bukvalno. Znači ako uradim ovu nogu, ova ruka ide tu, popnem se, preusmerim, mogu već da zatvorim ako sam dovoljno brz i lagano završim ovde. Opcija triangl iz zatvorenog garda sa malim detaljima. Opcija koju radimo je R-bar, odnosno
odnosno radit ćemo ga iz triangla. Pokušat ću da uradim triangl, međutim imat ću opciju čak i da završim arbar. Zato što ću napraviti dobar ugao, opet se vraćamo na priču o uglovima. Kad napravim dobar ugao, imat ću više opcije za različite završnice. Ajde da vidimo kako izgleda. Znači, nađem se ovde, ista priča. Uzmem ruku, ako uzimam ruku levo, stavljam desnu nogu na kuk da bi imao bolji osnov, da bi se oslonio što više. Popnem se gore i dolazim ovde. Ista priča. Znači, tu sam. Iz ove varijante, ako Nikola krene gore, ja već imam opciju za, ruka mu dolazi lakat na moj srednji deo, abdominalni i lagano prebacim i da abdominalni. Čist arbar. To je opcija broj 1. Opcija broj 2 će biti slična, s tim što ću ja brzo da uradim triangl, u smislu napravim ugao, ako eventualno krene gore, spustim glavu, prebacim i uradim ovo. Evo još jednom, sa druge strane. Znači, vrlo brza reakcija u smislu pokretanja. Kad krenem, znači, triangl, iz ove varijante, ako krene gore, vidi što uradim. Bukvalno krene gore na gore, ja povučem na ovamo. To je moment kad mogu da prebacim nogu, i završimo dalje. Evo još jednom. Znači, ovaj mali moment mog kretanja nogu ka napred izbacuje Nikolu iz baze. Pošto kreće gore, moje kretanje, povlačenje nogom će da ga vodi na dole, tako da ću dobiti mnogo lakšu opciju za arbar. Drugi ugao. Znači, krećem u triangl, tako je. Evo me, ovde kreće gore, ja uradim ovo. I vrlo lako dobijam arbar. Ovo je jedan mali detalj koji će vam pomoći kad imate protivnika koji već zna o čemu se radi, kad krene gore, čisto da ga malo preusmerite da krene. Čim mu glava kreće dole, znači gubi bazu. Čim mu glava ide ispod kukova, to je gubljenje baze, ono što nama odgovara. Sledeća tehnika koju radimo takođe triangl, međutim radimo triangl kada Nikola radi odbranu, jednu od klasičnih odbrana kada mi blokira kuk i kako odatle mogu da plasiram amerikano, to je obrnutu kimuru. Ajde o čemu se radi. Znamo već kako ide triangl i šta radimo. Znači uhvatim, krenem lagano, da ga pakujem, tu sam, triangl, ovde sam, međutim Nikola otrgne ruku i dođe ovde, blokira mi kuk. Znači vuče kuk na dole i da ne mogu da ga završavam. Šta odavde treba da radim? Znači sve vreme moram imati korekciju, znači ne sme da ostavim ništa otvoreno, međutim odavde kad podignem sve kukove, stavit ću ruku ispod, znači ruka ide ovako, ispod moje zadnjice i dodirujem njegove šake. Kad uradimo da ovo, bukvalno naglim pritiskom ili udarom, idem da sednem i povučem ruku ka sebi. Tako, ruka je krenula ka meni gore i idem na arbar, međutim Nikola ide bukvalno, tako da vraća ruku u položaj koji mu odgovara, ali ja nameštam sebi na amerikano. Amerikano je obrnuta kimura, tako što mi vidi kako laka dođe na moj abdomen i lagano vidi na ovu stranu vučem. Ako hoću da olakšam, još više u smislu da ja bude jače, malo otvorim triangl, međutim sve mi konektovan sam, lagano vučem, rame na drugu stranu, a ovde završim. Evo još jednom. Druga strana, znači krenem, uradim triangl, Nikola blokira ovde. Ja svakako moram da držim sve vreme glavu i potkolenicu, da bi ga držao blizu sebe, međutim ne mogu da završim, vrši dobro pritisak na moje kukove, ništa, podignem kukove, ruka ide ispod, bukvalno skroz ispod njega, vidjet ćete i drugi ugao kad budemo radili, sednem i trgnem ruku koliko god mogu više. Znači ruka ide ka meni na arbar, međutim Nikola je savija. Ne da više da ide ruka dalje, znači stavljam bukvalno na svoj abdomen, da ima stabilnost određenu i lagano vršim ovo. Ako hoću da bude još jače, samo otvorim, malo guram rame na drugu stranu i dobijemo ovde. S ove strane, drugi ugao. Znači idem da uradim triangl, tu sam, idem gore, penjem se, Nikola blokira kuk, uzme, tako je. Ne mogu da završim triangl, penjem se skroz, vidim kako mi ruka ide ispod, uradim ovo i trgnem koliko god mogu. Čim ruka izađe, prevlačim je ka sebi, Nikola je savija da ne bi išao u arbar i gledaš šta se događa odavde. Uzmem i lagano bukvalno pomerim, ruka je tu, znači sve vreme zatvoren odavde, ide na regularan hvat i ako vučem telo na ovamo, ruka ide na suprotnu stranu. Odavde, još jednom.
Znači radim završnicu, da vidite u čemu se radi kad se popim tu, hvatam huk, tako je. Blokiram sve vreme, držim, sve pakam koliko god mogu zatvoreno, ne ide. Podignem kukove, ruka dođeš kroz ispod i tu moram dobro da trgnem, malo jače bukvalno, prilikom sedanja uradim ovo, tako. Čim se ruka otvorila, kao malo pre što smo radili polugu na laktu, idem da stavim ruku gore, međutim Nikola je savio, ja je hvatam ovde. Kad je uhvatim ovde, dobijem završnicu. Triangl i u prelazak u Amerikanu iz zatvorenog garda. Tehnika, odnosno sledeća završnica je takođe česta, jedna od najčešćih iz zatvorenog garda, zove se Kimura. Da vidimo kako izgleda. Kao i u prethodnim slučajevima, trudim se da Nikoline ruke budu dole. To je moj cilj da bi mogo da mu napadnem ruke. Znači svaki put kad mu napravim izolaciju jednog dela, jednog ekstremiteta od tela, to je ono što me zanima, imaću lakšu završnicu. U ovom slučaju ću isto to uradim, sklonimo ruke i polako krećem na Kimuru. Kad se nađem ovdje, biram stranu, znači gledajte što radim, krećem se isto. Krećem se iz srednjeg dela, kao kad radimo arbar, glava mi je gore, nikad nije dole, nego uvijek iznad, znači iznad patosa, da bi moglo lakše da se rotiram. Namislim ovu ruku ovdje. Idem monkey grip. Međutim, monkey grip ću ja sigurno, odlična varijanta kontrole, ali prvo ću da uhvatim kompletan grip, iz razloga da bi imao tu ruku da mi ne bi pobegla unazad. I sad kad krenemo u Kimuru, ja ću prebaciti u monkey grip kad dobijem drugi deo. Drugi deo znači kad, vidi, otvorim, međutim ne otvoram skroz, nego su konekciji, non stop, moja kolena sa njegovim rebrima da me ne bi preskočio. I kad krenemo odavde gore, kad ubacim kuk, ova ruka skroz, sad menjam. Znači monkey grip na monkey grip, dolazim tu, popnem se praktično na tu ruku što više i lagano ubacujem lakat unutra i idem da se rotiram idem na leđa i polako ide rotacija ovamo. I sad šta je bitno ovde, što već napravim što veći hip escape, rotaciju, imat ću bolju završnicu. Njegov lakat stoji na mojim grudima, kao malo pre kad smo radili obrnutu Amerikanu, obrnutu Kimuru, odnosno Amerikanu. Pritisak je tu i lagano, gledaj šta radim, zavrćem i idem kompletnim telom, kompletnim srednjim delom da ga završim. Idemo još jednom. Znači ruke nađem, ako mogu da ih radim odavde, da ih skidam i prevučem Nikolu. I biram stranu, u ovom slučaju mi ruka već ovde, uhvatim. Znači samo napravim mali ugao, non stop konekcije kolena sa njegovim rebrima, jer tako ne otvaram ništa. I sad lagano kad se popnem kukujima gore, sad iz tela ova ruka ide preko lakta, uvek najbitnije, uhvatim dobro i sad lagano idem na leđa i dobijam rotaciju ovdje. I sad šta je bitno, je dobar detalj, kao kreniti na motoru, zavrnem sve što mogu, vidi kako zategnem trbušnjake i celim torzom idem da mu okrenem ruku. Idem super prema ugao. Znači ista priča, slanjam ruke, tu sam, osiguram jednu ruku, napravim ugao, popnem se što više gore, zatvorim dobro, idem na leđa i vučem ruku ka sebi. Mogu da zatvorim gard, mogu da napravim hip escape, da dođem skroz ovde i šta je bitno? Ruka je konektovana sve vreme na mojim grudima, zatežem i radim torso. Vrlo jednostavno, znači ti detalji vrlo olakšavaju završnicu Kimure koja je izuzetno efikasna kad se radi, kad se dobro plasira, kad se napravi dobar ugao. Sledeća tehnika koju radimo je Kimura, odnosno obrnuti hvat Kimure. Ajde vidimo o čemu se radi. Kada protivnik nema ruke na patosu, što mi odgovara, probat ćemo da nađemo alternativan način, nego šta možemo da uradimo po tom pitanju kada je Kimura u ovom slučaju u igri. Ajde da vidimo. Znači sad Nikola ima ruke ovde na meni, hoće da izađe iz garde ili bilo šta. Znači moram da nađem neku rupu, prostor, da bih mogao da otvorim njegove ruke. U ovom slučaju mogu da ga povučem ka sebi i gledam. Bukvalno gledam gde ima više prostora da bi dobio to. Ako imam ovu ruku ovde i pobegnem, mali prostor mi treba i považem ga ka sebi i dolazim ovde. Bukvalno, kad sam uradio to, gledam. Sad iz ove varijante radim hip escape, ovu ruku uzmem ovde, ova ruka dolazi ovde i sad ista priča kao Kimura. Ovo jeste Kimura sa obrnutim hvatom. Znači tu sam, idem na stranu, isto i lagano ga završim.
Još jednom ćemo iz ovog ugla druga ruka, znači ruke se nalaze tu, bukmo, ja radim rotacije, znači radim rotacije da bih napravio ugao i dođemo ovdje i privučem ruku skroz. I sad ova ruka mi dolazi ovdje, a ova ruka će doći tu. Ista priča, znači radim rotaciju, pravim bolji ugao, zatežem koliko mogu i uradim ovo. Uradit ćemo to još jednom iz ovog ugla. Iz ove pozicije, kad uhvatite obrnuti hvat, možda aplicirati mnogo veći broj završnica. Ovo je samo jedna od njih. Najbitnije je da tražim prostor. Isto kao malo pre, kad su ruke ovdje, već imam otvoren prostor. Kad su ruke gore, znači moram da radim. Kad se krećem, pomeram ga bukvalno, kao radim i kolena, ne nego laktima. Znači kolenima otvaram lakat, što je moment kad ubacim ruku, više mi koleno ne treba. I sad privlačim Nikolu, ova ruka stoji tu i vežem kao mata leva. I sad lagano privučem ovu ruku, jel da? Privučem je ka sebi, popravim koliko treba, napravim hip escape, odgovarajući ugao i ovdje ga završim. Kimura sa obrnutim hvatom, vrlo efikasna tehnika iz koje možemo apliciramo još veliki broj završnica. Sljedeća tehnika je također Kimura. Međutim, radimo malu tranziciju kad Nikola počne da brani ruku, odnosno ispruži je, da vidim šta mogu da uradim odatle i kako mogu da apliciram sljedeću završnicu. Ajde vidimo kako izgleda. Postupak je isti, trebaju mi ruke dole, tako u ovom slučaju, kad krenem na Kimuru, otvorim i lagano biram stranu. U ovom slučaju uzem ovu, konektujem sve vreme, idem lagano, uhvatim Kimuru i krenem nazad da se rotiram. Međutim, Nikola ispravlja ruku, tako je, ne mogu ništa. Jako mi je problematično da ga završim ovdje, međutim ja ću da preusmerim. Ne idem protiv snage, nego idem oko. Znači kako mu ide ruka, vidi šta radim. Kolena privlačim ka sebi, ruku preusmerim ovamo i dođem ovdje. Bukvalno imam dodir njegovog uveta sa mojim uvetom, rame je skroz tight do mene, znači zatvoreno, i lagano biram sad hvat. Jedan od hvatova je mata leo, znači uradimo ovo i gled sad kolena idu unazad i lagano rušim spajanje laktova i ovdje ga vrlo lako završim. Idemo još jednom, znači ista priča, otvaram, biram stranu, tu sam, ako treba otvorim malo više, povežem, monkey grip, obe ruke, jel tako, krenem da ga rad, da ispravlja ruku, ne ide. U tom momentu privlačim ga s kolenima, da bi mi njegova glava bila što bliža i da bi mogao da ga uhvatim za rad bolje, jel tako. Uram, sad imam dobru kontrolu. Sljedeća opcija, znači non stop, ruka ne smije da izađe, povežem i ruka ide ovdje i sad kolena idu unazad, vršim se zatezanje i završim. Idemo ovdje, sljedeći ugao. Znači u čemu se radi, ista priča, otvorim, krenem u Kimuru, tu sam, znači idem da uhvatim, ne ide, radim tu, privlačim, pardon, i dođem tu, znači ovu ruku držim sve vreme, odguram glavom dok ne dobijem ovo. Kad sam dobio to, nije problem da zatvorim ruke, umata leo čovuk i lagano da idem da ga završim. Još jedan ugao s ove strane, što bolje biti završnica. Znači nađem se ovdje, otvorim ruke, ako su već otvorene, imam lakši posao, tako, krenem gore, tu sam, upakujem, idem da završim, Nikola ispravljač, ne ide. Privučem, tako je, dođem ovdje. Ruka ide skroz duboko, znači maksimalno duboko, čak da mogu da pipnem srednjim prstom njegov pazuk, kako radimo crossface. Sad mogu dobro da zatvorim i lagano da apliciram čuk. Ručni triangul iz odbrane od Kimure. Sljedeća tehnika koju radimo je također početna startna pozicija Kimura, međutim Nikola će isto da radi odbranu, u ovom slučaju da radi body lock, da ne bi mogu da mu izvučem ruku i da vidim kako odatle mogu da apliciram giljotinu. Situacija je ista kao malo pre, znači otvaram ruke na bilo koji način, to mi treba i krenem lagano da radim Kimuru. Penjem se gore, međutim nikak tako je. Nemam ništa ovdje i sad odavde iz ove varijante kad sam se popeo, ne mogu uzem ruku, međutim šta ću da uradim? Radit ću otkol koliko ima ovo nazad, da uradim ovo. Kad sam uradio to,
imam prostor da ova ruka prođe ispod njegove glave. I šta je bitno? Zatvaram sve moje rame na njegovom ramenu, ne smem da mu vidim rame. Druga ruka ulazi ispod, povežem lagano i sad ću polako, vidi kako su mi konektovane noge sve vreme i sad lagano zatvorim gard. Kako obrazim giljotinu, tako što ću bukvalno da radim rotaciju. Moj lakat desni ide ka mom desnom kuku i izlačim ga ovde. Znači bukvalno ovo. Još jednom, idem drugi ugao. Znači ovde je u pitanju bukvalno otklon kukovima. Kao malo pre što smo radili rotacije, ovde je sad u pitanju otklon da bi dobio prostor, da bih mogao da apliciram, da se uhvatim njegov vrat i da napravim giljotinu. Evo još jednom. Ista je priča, napravit ćemo istu stranu. Ovde sam uhvatim i lagano krenem. Znači tu sam, gore ne ide, ne mogu čak ni svip da uradim. U ovom slučaju što da ne, napravit ću otklon i automatski za napravi otklon imam prostor da ruka uđe tu. Sad ruka ulazi skroz duboko, kao što vidite nema vrata, ne vidi se vrata, to je jako bitno da bude duboko, mora biti što dublje. Imam prostor i za drugu ruku, evo je ovde, i lagano sad kada povlačim ka sebi, znači konektovan sam, nema ništa otvaranja, konekcija je non stop, zatvorim gard i lagano idem da ga završim. Idem još jednom, drugi ugao. Kimura, otvorim, tu sam, krenem da apliciram, ne ide, napravim otklon kukovima, tu sam, uradim ovo, automatski ga povučem i lagano idem na stranu da... Sledeća tehnika je giljotina. Giljotina je stvarno jedna od najčešćih tehnika koja se primenjuje kako u jiu-jitsu, tako u MMA borbama. Sad ćemo da vidimo male detalje koje će nam olakšaju tu priču, a takođe radit ćemo i giljotinu sa rukom koja nije ispod njegovog vrata, direktno. Znači dve opcije. Prva opcija je jednostavna giljotina, znači zaključavanje njegovih karotida, a druga opcija je isto to, samo što ćemo imati ruku preko nje. Ajde imam prvu opciju. Prva opcija je ista priča kao malo pre. Giljotinu mogu da napravim iz više načina, i sa više strana, da, više načina, jel da? Kad sam u zatvorenom gardu, ista priča, otvorim ruke, uradim ovo. Krenem u napad, ako krenem na kimuru, ovamo ako me vraća nazad, ista priča, napravim mali otklon, kao malo pre, ruka dođe tu, pokupim, imam prostora za drugu ruku i lagano ga upakujem i radim završnicu. Znači kako hvatam hvat, jedan od hvatova je ovakav. Kad uradim ovo, znači radim ovo, nego radim telom, moj lakat ide ka mom kuku i tu zatvaram. Znači kao što vidite, mnogo manje prostora nego kada radim ovako. I mnogo će imati manje šanse da izađe iz giljotine. Još jednom. Znači tu sam, čak mogu kad krenem gore, bukvalno se popnem na Nikolu, ako me vrati nazad. Isto otklon radim, ova ruka je spremna da uđe unutra, tu sam, spustim glavu i sve i lagano idem, zatvorim koliko god mogu i svojim srednjim telom i telom radim giljotinu. Idemo iz ovog ugla, još jedan put. Znači ruke spustim dole, ako krenem na kimuru, eventualno svi, tu sam, mali otklon, ova ruka direktno dođe tu, znači skroz se nagram na njega, veliki pritisak, konekcija je non stop na ovu, tu sam i vrlo ovako apliciram giljotinu. Znači giljotina je zatvorena garda sa detaljima koji bukvalno prave razliku, znači nije bitna hvat kako želite, bitno je kretanje mog tela, odnosno moj lakat mora da ide ka desnom kuku u ovom slučaju, da bi napravio i naravno zatežen srednji deo, da bi giljotina imala smisla i da bi bila konkretna. Tehnika je giljotina koju smo najavili, to je giljotina kad mu je ruka unutra, znači nemam obe ruke ispod njegovog vrata, nego jednu ruku, a druga ruka će ići preko njegove ruke. Malo drugačija opcija, međutim isto su u pitanju detalji, za lakšu završenu. Vidimo kako izgleda. Znači, kad se nađem isto ovde, zatvoreni gard, priča, i krenemo lagano da radim. Ako krenem kimuru,
i radimo ovu istu priču, opet napravimo otklon, međutim, evo, ruka ide tu. Ne mogu da ubacim ruku između, ali ruka ide preko njegovog tricepsa. I šta je ovde bitno? Ista je priča, uradimo ovo, zatvorim dobro i gledajte šta. Kad sam ubacio odavde deo. Znači sad ne idem kao prvu varijantu, ne radim ovo nogama zbog glave, nego moje telo i moje rame, biceps, celo telo ide ka njegove glavi na dole. Kad uradim to, u istom momentu radim skviz, svežem trbušnjake i ovde ga jaka završim. Znači bukvalno radim još jednom, tu sam i ovde ga završim. Drugi ugao, možemo s ove strane. Znači, apliciram giljotinu, krenem lagano gore, tu sam, Nikola me ne da, gurne da napravim prostor, tako ne može ruka da uđe ovde, da uđe preko. Isto hvati dubok, kao što vidite ova ruka ide što dublje ka njegovom pupku praktično. I tad ja dobijem ovaj hvat koji mi odgovara i sad gledajte šta radimo ovde. Kad uradimo ovo, zategnem trbušnjake, nagnem se i ovde ga završim. Drugi ugao. Iste priče, otvaram ruke, krenem na giljotinu, krenem na kimuru, na svi, Nikola me napravi, gurne, napravim otklon, nema mesta za drugu ruku, sve vreme pritisak na meni, gledajte što je duboko, znači ova ruka mora da uđe što dublje, to ću vam pokazati, znači što dublje, uradim i gledam. I sad iz te varijante bukvalno vežem grip koji hoću S ili ovaj regularna giljotina i lagano da završim. Znači bitan detalj kod tih giljotine kada ruka krene, kad se Nikola nađe ovdje, znači nije bit da sam bude to. Znači ruka ide skroz duboko, praktično dođe ovdje. Tad ja dobijem ogroman prostor i mogu lakše da apliciram završnicu. Kad mnogo ima bolju kontrolu uz njegove glave, da glava ne bi izletela, često može da izađe i onda je problem zato što gubim završnicu koja je već praktično na domah ruke. Treća tehnika koju radimo je uzimanje leđa i zatvorenog garda. Znači da vidimo kako se rotiramo i na koji način se okrećemo praktično oko svog protivnika, jer princip jiu-jitsu, ako protivnika ne možete da pomerite se vi oko njega. Ako protivnik jak, ako ide ta snaga na vas, vidite oko snage. Znači taj princip koristimo da bi mogli što lakše da radimo i da bi mogli tehnički da izvedemo to što bolje i odnosno efikasnije. Znači uzimanje leđa je jako efikasna priča, tako što ćemo imati isto grip 2 na 1, koji ćemo se danas naučiti i vidjet ćemo kako odatle možemo da odemo protivniku na leđa, odnosno back mount, pozicija za nas najbolja, za njega praktično najgore. Ajde da vidimo što da se radi. Kada se nađemo ovde, znači treba mi sad novi hvat, vrlo lako da ga radim kad imam dve ruke neto, znači 2 na 1. Mogu da ga koristim ovako, tu da uzmem, mogu da uzmem triceps i ovde. U zavisnosti šta želite. Ovo je jako dobra kontrola, ovo takođe. Sad, međutim, neće ima, bez obzira na kontrolu, ako ne koristim kompletnu snagu tela, da bi mogu da ga izbacim iz balansa, odnosno iz baze, da bi ja mogu da preuzem inicijativu, odnosno da odem na leđa. To izgleda ovako. Kad mu držim ruke ovde, znači kad vučem Nikola odavde, prilično je jak, možda bude jak. Međutim, ako iskoristim moje noge i vučem ka sebi i uradim 45 stepeni, povučem ruku, to je već drugačija priča. Vratimo još jednom. Znači, kad uzmem ruku, znači moram da koristim svoje noge sve vreme. Znači, konekcija je konstantno prisutna, bukvalno noge, kukove i srednji deo. Znači, sad radim cijelim telom, bukvalno. Privlačim Nikolu, ruku vučem, znači ka meni i preusmerim ruku ovamo, tako je. Iz te varijante šta radimo odavde? Ovde ga osiguram i gledaj, noge su non-stop konektovane i gledaj kako lagano se mojom rotacijom kukava, bukvalno sad ću da ga privučem što više u moje krilo i dobijam situaciju koju zovemo seat belt ili zavežem triangl i dođem na leđa. Idemo drugi ugao. Znači ista priča. Hvat 2 na 1, uhvatim ovde i lagano da preusmerim ovako skroz ovako. Uzmem ovde, zalepim se za sve za njega i radim rotaciju ovde. Tako je. I sad lagano, ova ruka može da ide na čuk, radit ćemo, a u ovom slučaju idemo u seat belt, treba mi kontrola, upadnem još jedan hip escape, upadnem i bukvalno u back mount. Stavim obe kuke, ako volim, zavežem triangl i dođem do dobro kontrola.
Idem s ove strane. Ista priča, 2 na 1, hvatam ruke, bukvalno tražim setup koji meni odgovara. Povlačim Nikolu u kolenima, tu sam, osiguram ga i radim rotaciju kukova, tako je. Tu sam i radim rotaciju i privučem ga bukvalno, ga ubacim u svoje krilo i sad imam seat belt. Imam obe kuke, ako želim, jaču kontrolu, zavežem triangl i dobijam leđa. Znači, videli smo kako radim rotaciju kukova, tako što ne odvajam svoje kolena od njegovih rebara, njegovog tela, da ne bi eventualno preskočilo se, ne bi desilo nešto što ne želim, znači konstantna konekcija. U prevodu, ako to radim žmurečki, moram da ga osjetim gde mi je protivnik.